Marko je ovde i danas ćemo da igramo Clash Royale. I samo da vam kažem, pre početka klipa, molim vas ostavite like i subscribe. A znate šta? 3, 2, 1. Da, dobio sam log iz Free Chesta. Evo moj deck sa logom. Da, evo ja sam igrao, nisam stigao da snimam. Bog, da vam mogu, pa se ću vam pokazati screenshot ovo. Tako, ajde sad da igram. Jako je korisna karta. Dobro, mislim da je niče. No, ako hoćete vam pišite u komentaru nekad da idemo da istražimo uklete kući sve to. Ako znate na što mislim. Neki bi rekli video ono. A daj! Tako bacimo Inferno i Wizard. Inače, uđite brzo u moj kan. Pre nego što... O, počne končasta ovom. A džabe. Kada ja updateujem tu epizodu, onda će već počne. A već bi sad sve ovdje počne. Ja mrazim one likove koji imaju toliko preterane kartice da ne mogu ništa da im radim. Izvinite zbog ovoga. Takni... Dobre! Ubi ga moj... Ste vidili ovo? Drop, drop, keep it up. No, no. A džabe ću izgubim. Daj, ovdje mi drugi tower! Bati mi za ekran. Ma da bi se i brani. Bacim raketu kasno. Ima da li počekam čast. Ste vidio? Bilo 10 od 10. Dobro, da odigram i šalim da imam borbu. Aj, tu bacimo i to. Ne, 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 ne. Tak. Jao, pritisnu se na nogu. Jao. To nema zanje. Uništi ga. Tu mu bacimo skeletove. To je to više. E, to še je. O, možda li se da ih uništi. Thank you.
Daj. Nije to što sam se povezio, morao sam da se koncentrišem. Mislim, znate ono. Bum, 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 bum. Ovako je vidim na ovom maliku, imaju miru za tvoje. I mi se da se stavljaju. Opa ću. Zem to molim vas. Ну так вот. Dai. Sad ću vam pokazati screenshot i nogu. Na moje lice. Što je tako? I screenshot, evo malo presunulo da dobijem. Pa to. To, evo, muđa. Nam sinoć bilo to. Koliko ljudi gledaju ovo. Eto. Znači, jedan musketar, pa 8 strele, pa log. Ja nisam mogu da verujem. Pogledajte, 15. To sam stigao koliko... Pogledajte koliko sati ovo. Evo što sam gledao, to su smeške. Magic. A da, to smo otvaranje. Zaboravio sam. Evo je sklon čest. Čekaj minut. Ajde. Evo to. Zaboravim se ovo od jednog youtubera što sam uvatio. Pogledaj, levo 10. Evo to što sam dobio, to prvi video. I ovo. Pogledajte ovo. Znači, to je bio za onaj challenge. Ha! Moda vam Niklaš. Ljudi, dobio sam log. Stvar. Ne svećim se ovdje biti ovo. Ovo, ljudi sam snimao, probajte da se ne nasmeješ, ali žabe nije uspelo, znači neću da ga još snimam. Evo je ekrana. Šta je? Pa mislim da bi to bilo to za ovaj video, molim vas, stavite like i subscribe, vidimo se u sljedećem.